Ćao, Nenad ovde. U ovom tutorialu ću vam pokazati kako da otvorite Payzy nalog i šta se to u čemu se radi. Mislim, malo opširnije da kažem nešto o Payzy. Dakle, imate dole link u opisu videa, pa kliknite tu, otvorit će vam se ovo, idete ovde na menu, idete Sync Up. Ok, ovde birate odakle ste, vašu državu. Ovde birate personal ili business varijantu. Business je za fizička lica, personal je za ove koji nisu fizička lica, jest? To jest, business je, ja se izvinjavam, business je za pravna lica, a personal je za fizička lica, odnosno za nas koji nemamo firme i koji, treba nam čisto jednostavan nalog. Ne znam što sam teo kažem, nije bitno. Dakle, otvarate personal varijantu. Ovde, dakle, kucate da li ste Mr, Mrs i tako dalje. Dakle, u mom slučaju ja sam Mr. Ime, prezime, email adresa, šifra. Nakon to idete na Get Started i tu će vam se zatražiti još neke informacije koje treba da unesete. Ajde sad ja ću... Ja već imam... Samo trenutak, Ja već imam nalog na Payzy, pa neću da otvaram nalog ponovo, ali ću samo ovako bez veze nešto da unesem, čisto da vam pokažem kako da vi se registrujete koji prvi put pokušavate se registrujete. Znači ime, prezime, vaš email, vaša šifra. Idemo Get Started. Šta je ovo? Da, šifra mora da ima password must... Šifra mora da vam ima i brojeve i slova. Dobro, sad je meni stigao mail. Dobro, ja sad to ne mogu da vidim jer sam otvorio lažni mail, nebitno. I ovako izgleda vaš account na Payzy. X. I sada, ovde naravno odete na vašu email adresu, potvrdite vaš email i onda će vam se ovo skloniti. Znači na mailu vam je stigao taj mail za potvrdu, kliknete na taj mail, ja to ne mogu da vam pokažem sad jer ovaj mail inače ne postoji, znači vi unesete važeći mail. Ja sam samo onako bez veze uzao, obrisat ću ovaj nalog jer uneo sam da bih vama pokazao. Dakle ovde kada hoćete nekom da šaljete, idete na Send. Da, ja se to ne mogu da radim jer nisam verifikovao nalog. Nema veze. Nema veze. Ajde, ući ću sad na moj nalog. Samo trenutak. Ovde mogu da vam pokažem šta god. Dakle ovako, kada hoćete nekom da pošaljete novac, idete na Send, ovde unesete email adresu, znači ovo kada šaljete sa Payzy na Payzu. Znači ovde unesete email tog nekog drugog koji ima Payzu i ovde unesete koliko mu šaljete, koja je valuta. Da, ovde unesete zašto mu šaljete, da li je to donacija, da li je onako za neko opšte dobro. Znači tu izaberite šta god. Idete na Send i vi ste mu poslali. Imate ovde kad hoćete da zahtevate novac. Ista fora. Izaberete mail. Mail. Ovde unesete iznos. Ovde isto, znači kao kad šaljete. Kada hoćete da dodate novac na vaš nalog, to možete uraditi na nekoliko načina kao što vidite. Znači možete putem vaše kreditne kartice, putem transakcije preko banke, putem Swift transakcije. Imate jedan klip gde sam objasnio šta je to Swift transakcija, pa pronađite na mom kanalu. Putem Bitcoina, putem Exchangera, objasnio sam isto u jednom klipu šta su Exchangeri. I putem ovoga, ne znam sad šta je ovo, ali imate i tu mogućnost. I imate, kada imate neki novac, evo ovde kliknete da ga podignete, isto možete putem Bitcoina, putem te njihove gift kartice.
putem banke, znači putem te Swift transakcije imate, kao što rekoh, moj klip. Mislim da je ovo u stvari bank beer. Aha, ovo je ček, putem čeka, putem kreditne kartice, dostupno je Visa, možete povezati Visa karticu i onda direktno na Vizu, ja mislim, možete uplatiti. Nisam sad baš siguran, ali mislim da, Visa, znači preko Vize. Ako imate Visa karticu, možete povezati Vizu i onda direktno na Vizu vam se uplaćuje novac. Putem isto exchangera i putem ovog zadnjeg, ne znam sad što je stvarno ovo, a nije ni bitno. Šta imam ovde? Imam ovde taj novčanik, gde možete vidjeti vaš balans, na primjer. Da, još nešto, ovde možete izabrati sad, na primjer, koja valuta je u vašoj državi, pa možete staviti primarnu i sekundarnu valutu. Ja sam, na primjer, to jest možete staviti primarnu valutu, meni je recimo primarna valuta euro, dok recimo vidite, ja imam novac, imam 1,76 dolara, a već na nalogu, a imam 0 evra. Sad ja to mogu da prebacim u evre, ove dolare mogu da prebacim u evre, ali neću to da radim. Znači, možete ovde obavezno stavite koja vam je primarna valuta u vašoj državi. Da vidimo šta je ovo. Kreditna kartica, ovde možete dodati vašu neku kreditnu karticu ako imate. Možete naravno dodati ako imate račun u banci, ovo je za tu gift karticu njihovu. Tu su neke kartice, ja baš i ne preporučujem tu karticu, zato što to u Srbiji nemate šta da kupite sa njihovom karticom. Tako da neću ni da objašnjavam šta je to, nemojte to da ne treba vam. Ovde naravno imate u account kad uđete imate i referrals program, znači na svim tim bankama, imao sam jednog druga koji nije znao da uopšte postoji referrals program, znači na Payzi, na Skrillu, na svim programima gde su te u pitanju internet banke, sem Paypala, Paypal to nema. Imate taj vaš referrals link i možete učlaniti nekog i onda vi dobijate, kada on nešto napravi neku transakciju, vi dobijate određen procenat, jel? Sad, šta je jako važno kada napravite nalog na Payzi? Jako važno je da pošaljete vaša dokumenta. Sad, ja to ne mogu opet da vam pokažem jer sam ja već poslao ta dokumenta, ali to se radi kada uđete u account, pa kada uđete u ovo, request documents, ako nisam siguran baš, ali tu bi trebalo da vam izađe opcija da pošaljete dokumenta, znači pošaljete vašu prednju i zadnju stranu lične karte i neki dokument gde se vidi vaše mesto, odnosno vaša adresa stanovanja. I takođe možete povezati neku karticu i tako isto možete verifikovati vaš nalog. To je to. Mislim da sam vam objasnio sve bitne stvari ovde. Ovde možete kao da stavite, ne znam, vašu sličicu, imate ovde avatare da izaberete, možete čak i da ga doterujete bukvalno, pa ako vam je dosta možete s time zanimate, ovde kao možete ubaciti nešto zanimljivo. Ja sam samo napisao pozdrav, nebitno, ovde se nalazi taj transakcioni PIN. Nekada kada prebacate novac, bit će vam potreban taj PIN, tako da ovde zapamtite neku cifru, znači samo numerički brojevi, unesite jedno 4-5 broja, ali zapamtite ih i onda će, kada šaljete nekom novac ili kad primate, nekada će vam zatražiti da pri transakciji unesete taj PIN, tako da dobro je imati to. To je to, to vam je Payza, sve sam vam objasnio, znači kako podižete novac, kliknete ovde kad zaradite neki novac. Naprimjer, evo ja sada imam, samo trenutak, vidite, ovde će vam se, ono što sam pričao primarni, znači meni je primarno euro i ovde će vam izaći u evrima koliko imate na računu. Međutim, kada kliknem ja ovde, meni će se pojaviti i koliko imam u drugim valutama. U mom slučaju ja sada imam 1,76 dolara na svom nalogu, ali nemam ništa u evrima. Ja sad to mogu, bez obzira što ovde piše da je primarno euro, ja to mogu da podignem sa tih 1,76 dolara, mislim neću podići, jer mi se baš nešto i ne isplati da podignem to, jer je mali iznos, ali, mislim, kažem vam, znači ovde idete da podignete, izaberete da li ćete preko banke, ja preporučujem recimo ili preko banke, ili preko čeka, ili preko kreditne Visa kartice. To je prva stvar. Druga stvar, kada podižete preko čeka, minimalno je 25 dolara za podizanje.
Ovo što piše 2 do 4 dana se čeka, to nekad zna i da se oduži do 15 dana. Kada vam stigne ček, odete u bilo koju banku, unovčite ga, sad, taj proces unovčavanja čeka traje 30 dana, znači kada odete u banku i kada date vi ček. Oni vam neće odmah istog trenutka unovčiti taj ček, nego moraju da dobiju neka odobrenja, vazdan, znači to traje nekih 30 dana, tek posle 30 dana vas će banka zvati i reći vam da dođete po svoje pare sa tog čeka. Ovo vam je neka brža varijanta, znači preko banke, transfer, morate imati dakle devizni račun u nekoj banci i ta banka, znači kada ovu varijantu koristite, znači to vam je SWIFT transakcija, evo sad ću baš da uđem da vam pokažem, izaberite znači državu, ovdje imate taj IBAN kod i SWIFT kod, to morate otići lično u banku i zatražiti SWIFT instrukcije, znači banka će vam dati, svaka banka ima svoje te neke posebne SWIFT transakcije, SWIFT instrukcije, oni će vam dati jedan papir na kome vam pišu ti podaci koji trebate ovdje uneti. I kada to unesete, vama će se transakcija obaviti za nekih 2-3 dana i onda će vas banka zvati i reći vam imate određen iznos vam je stigao, dođite da podignete, nebitno. Imate u jednom klipu na mom kanalu, pronađite, tu sam baš detaljno objasnio šta je IBAN i šta su SWIFT transakcije, tako da tu detaljno možete vidjeti kako da to odradite, neću puno da pričam ovo jer već ima klip napravljen o tome i to mi je to. Znači što se tiče kod Payze, pogotovo ako si Srbi ili sa Balkana, znači ja iskreno preporučujem znači taj bank transfer ili preko kreditne kartice. Obratite pažnju, kreditne kartice, znači debitna kartica ne dolazi u obzir. Znači samo ako imate kreditnu karticu i ako je ta kartica Visa, nju povezujete. To je to. Ako hoćete naravno da dodate novac na Payza, idete ovde, naravno isto, onda možete povezati bilo koju karticu. Da li je Mastercard, da li je Visa, American Express, nebitno, bilo koju karticu možete povezati. Isto nebitno da li je Visa, da li je debitna, kreditna, znači totalno nebitno. Samo povežete vašu karticu, kliknete ovde i automatski plaćate sa vaše kartice. U stvari ne može, mora samo Visa isto i ovde, ne primaju druge kartice. To nije bilo pre tako. Znači i u ovom slučaju možete samo isto Visa kartice. Pre su mogli Mastercard, može bilo koja kartica, ali više ne može. Znači isto i kad hoćete da ubacite novac na vaš Payza nalog, isto morate Visa da birate. Tako da morate imati Visa kreditnu karticu. To je to. Mislim da je ok ovo da sam objasnio. Ako imate nekih dodatnih pitanja vezano za Payzu, vi mi javite, imate dole link za registraciju. Pokazat sam vam kako da se registrujete, pa vidimo se. Inače, ovo neko me je pitao o čemu služi ovaj program. Ovaj program s kojim snimam ovaj ekran, tako da nije to neki drugi program. Dobro, vidimo se u narednom tutorialu, do sledećeg slušanja i gledanja. Jedite krofne, na primjer. Ćao.